Pozdrav dragi moji, dobar vam dan. Evo vas na kanalu Bakine kuhinje. I danas idemo s jednim kolačem. Idemo s jednim kolačićem, Jafa kolač. Čuli ste svi za njega. Pa da vidimo kako ćemo sad ovoga puta. Bio je jedan Jafa kolač, malo drugačiji način, a ovo će biti malo drugačiji. Znači, baš se razlikuje. I da vidimo šta će nam biti potrebno. Biće nam potrebno 4 jaja, oko 220 g brašna, 1-3-4 kašike džema, 1-50 ml ulja, zatim biće nam potrebno maslaca 1-50 g, 2 naranče, kora i sok, s tim što ćemo dobro izžuljati korice, znači mora dobro da se operu da bi se narendale, pola praška za pecivo, 50 g čokolade nam ide u ide nam u fil, 100 g šećera će nam ići u jaja, ja tu sam stavila samo 3 kašike i 100 do 150 ml mlijeka. I treba nam oko 100 g čokolade odozgo za prelivanje i još malo maslaca ili margarina, već šta vi želite. Ja ću ovoga puta koristiti maslac, znači putr. E, nadam se da sam sve rekla, ako nešto ispustim u toku recepta, ja ću naknadno da vam kažem. Ostanite zato do kraja recepta, družite se sa bakom i sa dekom i naučite još jedan lep recept, zaista je fantastičan, vidit ćete, fin i sočan, šta ćete bolje, sladokusci. S tim što će šećera biti minimalno, znači vrlo, vrlo malo, samo koliko da, ili jaja, tako reći, možda i ne stavim, pošto ide džem koji je, eto, sladak. Vjerojatno da ću da šećer i ne stavim. Znači, tu ide oko 150 do 200 g šećera, možete da stavite prilikom mućenja. Eto, ja vam kažem koliko ide, a ja neću staviti ni grama. To je to. Krećemo, družimo se i danas, znači, i naučimo još jedan lep recept. Rednu odmah uključite na 200 stepeni i neka vam bude spremna. Napominjam da se ovdje treba da se peku dve korice po dva jaja. Međutim, možete ispeći u jednom većem pleku pa se podeliti kao što ću, na primjer, ja da uradim. A to mi je lakše. Keciljice i idemo dušema napraviti još jedan lep recept. Kada vam baka kaže, odličan je. Vidimo koliko je to veliko, 38 sa 33. Eto, toliko je taj moj pleh, znači veliki. I sad to sve istresemo. I to jedno 20 minuta na 200. Biskvit ćemo izmrviti. Koliko se može, ne može to baš sasvim. Poslije ćemo ga mi mikserom ili u blender, već kako. U to ćemo dodati dve naranđe soka i korice. Dodat ćemo čokoladu sa maslacom.
dodat ćemo u to džema. Dodat ćemo jedno 3 kašike pa ćemo da vidimo sad koliko to. To će nam znači biti za odozgo. Evo sam, dragi moji, evo je večer, palo, ne volim da snimam uveče, zaista, prvo slika je loša, snimci nisu baš najbolji i čisti, ali dobro, vidi se. Napravit ću ja snimke i po danu, pa pogledajte na sajtu Bakina i Dekina kuhinja, pa će da vidite. Ali jako je lepo ispao kolač, zaista fantastično. Više mi se sviđa nego ona prva varijanta koju sam pravila sa smrznutom narandžom. Znači, ovo je tako je mekan, fin je. Ja, vrhunski. Original, onaj kupovni. Original. Ono je krajak što sam očekala. Ovo kad budete napravili, uvijek ćete ovako praviti. Prelepo. Baš je dobar. Ne smijem više, još je večer. Eto, dragi moji, još jednog lijepog kolača. Zaista je fantastičan. Sad je večer, a sutra ujutro vi ćete vidjeti ovaj kolač. Nadam se i direktno uključenje na RTS negdje oko 10 sati, pa svi vi koji hvatate RTS, jutarnji program, uključite. Možda ćete vidjeti baku, ja ću baš ovaj kolač ovako da pokažem, da se vidi, pa će onda malo bolje i da se vidi. Eto, to bi bilo sve. Kažem, nadam se da će tako smo se nešto dogovarali, sad ne mora da sve to znači, ali eto, svi vi koji pratite Bakin kanal i vidite ovo, nadam se da ćete, znači, danas je utorak, znači u sredu u 10 sati, znači sutra. To je sve za danas, odnosno za ovo večer, čujemo se opet sutra ujutru, odnosno sljedeći dan sa novim receptom. Pišite, družite se, prijavljujte se i pratite Bakin kanal. Šta još reći, stvarno je kolač fantastičan, brzo se pravi, ova čokolada je jednostavna, već puca, još nije nova godina,
Ova jednostavna je, znači 100 grama čokoladina, a kockica mala maslaca, stavite jednu kašiku ulja i sve to fino istopite i samo prelijete. Fino se, zaista se, obično to sve zavisi i od ovaj čokolade. Ne budite lenji, prijavite se i pišite. Pišite vašoj baki, pišite vašim drugarima na kanalu, meni i ne morate, ali vašem društvu, družite se, vidim da ste nešto umanjili pisanje, ne znam zbog čega. I zaista se treba sklapati prijateljstvo na kanalu, a kanal je i zbog toga i namenjen, ne samo za recepte. Hvala vam za današnje druženje, nadam se da će vam se kolač dopasti i da ćete ga napraviti. Baš je lijep, jako se lijepo isekao. I je fantastičan, biskvit je jako lijep. Ovo gore, Nade, ona je vrhunski, zaista vrhunski. Napravite onako kao što sam vam rekla. Nije teško, ukus je vrhunski. Hvala, svako dobro, čuvajte se. Neka nam Bog drag pomogne i neka nam da samo zdravlje, neka nas sačuva od nevolja i od bolesti. Duše bakine.